открыла. Не, не, бо я хочу, кажу, у смислу, у смислу, не знаю, что радиш. Не буду, что, не можешь себя препутить в самом себе. Глушишь самого себе. Котидент, укажешь. Па, добро, да. Что хочу, не кажу, да треба дурати. Что ты се ради, ако требаш да урадиш, нешто, ако ти клопкаш тая кучи, треба да кажеш да ти клопкаш тая кучи. Ако требаш да се исплачеш за стол, не исплачеш за стол, не могу да требаш, кажем искрено. Чему се ради? Або склони ту руку. Па неко би ти одма да је то било нешто, без мрадима. Ја тој особи дотиш. Комшики. Ovaj... Komšike. Znate... Komšike ti kafe dala. Premenjuje se perfekt. Znači perfekt. Dobro. I puštam da vidim da ona može normalno se ponaša. Da li mi da može da se ponaša normalno? I da može da mi uzvrati tu... samo to neko poštovanje. A pre svega prvo samo i sebi. Poštuje samo sebe. Daj levo malo. I prostora i vremena. Krle. Levo. Ti jedi govorim se sve. Daj mi vremena. Daj prostor i vremena, čujem se. Da mi to pokaže, ali konstantno. Kanal. Ovako je bilo. Sve je bilo okej na noći, kad je dobila to. Tebe je pročitala ta pisma i vidim da se rastužila ovo. Ono je kaže mi, da jebi sad se rasplačiš da upropastiš oće na džabu. Ona kaže, rekli su je indirektno, pisala je u pismu. Ono što si nam obećala, kao trebaš da ispuniš, sjeti se šta si obećala. A dobro, zaboravit ću nam to pismo sa sem dana. Mislim da ti je, mislimo da ti je Sanja prava drugarica, zato što je Sanja savjetovala da ne bude sa mnom, a ona je obećala njenima da neće se oženjenima. I oni su joj rekli indirektno da batali priču, razumeš?